Nižu se niti pirotskog ćilima, a za to je potrebno vreme, strpljenje, ali pre svega volja u početku, a kasnije to preraste u ljubav. Stazom ovladavanja ćilimarskim zanatom Kaja Tričković krenula je pre dva dana. Zadovoljna sam, evo juče sam i zatkala možda 2 cm. Šta je vas motivisalo da dođete i da naučite sada tkanje? Pa jednostavno, ja sam po prirodi radoznava osoba, a volim taj zanat i divim se svakoj tkalji. Tkalja je nekada u Pirotu bilo nekoliko hiljada, danas ih je sve manje. Zato je stvaranje kadra za očuvanje ovog zanata jedan od osnovnih ciljeva radionice. Među polaznicama su žene koje žele da nastave porodičnu tradiciju, one koje žele da im to bude dodatni posao, ali i osnovni izvor prihoda. U potrazi sam bila za poslom koji mogu da radim kod kuće, pošto sam i mama, pa da više provodim vremena sa svojim detetom. Trenutno radim u Budke na Direci, prvi put radim ovu šaru, traži dosta strpljenja, a ko ima strpljenja, za njega nije zahtevno. Koncentrišem se i mnogo pozitivne energije dobijem odavde da mogu da nastavim kući sa obavezama koje imam. I ujedno stvarate. I ujedno stvaram, da, to je nešto što je najlepše. Veštinu učimo tkanjem i ispravljanjem svojih grešaka, zato što u početku nam je malo bilo nezgodno da vidimo kako to ide, kako se odvaju niti, koliko niti, tako. Međutim, kad savladate jednu šaru, drugu, što nam je Slavica Ivanović rekla, već kod treće šare razumete da čitate šemu, da stvarate možda i nešto novo. Neke polaznice su već spremne za posao izrade suvenira, kažu u Udruženju tkalja Pirot. Njihovu radionicu ćilimarstva, koja se realizuje u tehničkoj školi, podržava i lokalna samouprava. Proces učenja tkanja je zahtevan, ali vredi, kažu u Udruženju tkalja. Škola za sve generacije, škola za sve one koji su zainteresovani, škola koja bi trebalo da traje. Kao što vekovima traje kvalitet, ali i tradicija izrade pirotskog ćilima, i ovom delu tradicije u Pirotu se uči od malena. Deca iz vrtića Neven su u radionici videla kako izgleda deo procesa izrade pirotskog ćilima. Prilika da nauče neke od osnova ovog zanata za najmlađe je bila i Božićna škola tkanja, koju je pohađalo 20 devojčica uzrasta od 5 do 15 godina.